Gospođo Ćirić, kao i svake godine, lokalna samouprava izdvaja značajna sredstva za realizaciju brojnih planova po mesnim zajednicama. Pa evo najprije da krenemo od toga kako je do sada ovaj period, kako su sredstva utrošena i da li ste vi iz lokalne samouprave zadovoljni onim što je urađeno po mesnim zajednicama? Pa, s obzirom na to da svake godine grad Pirot izdvaja značajna sredstva za budžet mesnim zajednicama, do sada je realizovano oko 60% tih sredstava po mesnim zajednicama, tačnije do 30. septembra. Najveći problem u mesnim zajednicama su vodovodi, pogotovo u seoskim mesnim zajednicama, jer su stari do 50-60 godina i traže renoviranje. Gradska uprava se trudi da svima izađe u susret i da pruži pomoć koliko je potrebno. To je svakako jedan od problema. Tu je recimo i javno preduzeće vodovod i kanalizacija koje se zalaže da preuzme vodovode. Ali naravno o tom potom. Kada ste rekli da je deo sredstava utrošen, koliko je bilo namenjeno para? Vi ste rekli da je utrošeno oko 60%. Da, oko 60% je namenjeno je oko 10 miliona za mesne zajednice ove godine bilo, oko 60% je utrošeno, najviše novca je potrošeno na tekuće popravke i održavanja, kao što sam rekla, vodovodi i renoviranja doma kulture i seoskih ambulanti. Veliki deo posla se uradi iz onih redovnih planova koje lokalna samouprava sprovodi. Tu su verovatno i putevi, infrastrukture u selima. Tako je, tu su lokalni atarski putevi, infrastruktura u selima, pomoć, sva javna preduzeća pružaju pomoć mesnim zajednicama kada im je to potrebno. Kakva je situacija recimo kada je zdravstvena zaštita u selima po mesnim zajednicama? Pa vodi se računa i o tome. Svi predsednici mesnih zajednica gledaju prvo da urede ambulante da bi mogao da dođe doktor da pregleda, jer u seoskim mesnim zajednicama je pretežno staračko domaćinstvo, starije osobe koje ne mogu da dođu do grada da završe taj posao i onda dom zdravlja, mislim da u većinu sela, bar ide jednomesečno lekar. Za ovu godinu upravo se planovi kroje. Prave se planovi, kakva je tu situacija, da li se već sada zna koliko će para biti iz budžeta ili će to kasnije biti? To će kasnije da se zna. Prave se planovi na osnovu zahteva predsednika mesnih zajednica i naravno na osnovu mogućnosti gradske uprave. Napravit ćemo jedan plan. Nadam se da će svi biti zadovoljni predsednici jer ćemo da se trudimo da svima pružimo maksimalnu pomoć i podršku koliko je to potrebno. Da li ste imali priliku da do sada recimo pogledate planovi da vidite na što se sve odnose pitanja predstavnika mesnih zajednica? Uglavnom se odnose na puteve. Najveći problem putevi, vodovodi i ambulante. To su najveći problemi svih meštana seoskih mesnih zajednica. Da li možemo da kažemo u kojim selima su problemi možda najizraženije? Pretpostavljam da je to u onim selima koje su udaljenije od grada. Tako je, u selu Nišor, vodovod, Zaskovcima, Dojkinci isto ima problema sa vodovodom, to bi trebalo ove godine da se reši, selo Rudinje, i tu se isto rešio problem ove godine oko vodovoda. Tako da, to su dakle oni problemi koji su najizraženiji i jeste li vi zadovoljni koliko meštani uspevaju da te probleme uz vašu pomoć reše? Jesam zadovoljna, sam mogu da kažem da su i predsednici mesnih zajednica i meštani aktivni što se toga tiče u rešavanju svojih problema uz našu pomoć.